dobar dan. Ovde je sada predata ustavna žalba Ustavnom sudu na odluke, rešenja, zaključke, stavove i akta Ustavnog suda koji omogućavaju i podržavaju razaranje, uništavanje, povređivanje ljudskih prava i sloboda. Sva dokumenta koja su ovde spomenuta nalaze se ovde na adresi na internetu http://www.istina-pravda-mir.info. Ustavni sud je donosio rešenja povodom inicijativa građana da pokrene postupak ocene ustavnosti i zakonitosti predsednika Republike Borisa Tadića, što je odbio inicijativu građana da zaštiti ustavnost i zakonitost od rada i delovanja predsednika Borisa Tadića, što je takođe odbio inicijativu građana da zabrani rad Demokratskoj stranci, što je takođe odbio inicijativu da oceni ustavnost i zakonitost rada Demokratske stranke, što je takođe odbio, iako su u priloženim dokumentima dati dokazi o njihovom radu i delovanju suprotno Ustavu sa strašnim posledicama po ljudska prava i slobodu na teritoriji Republike Srbije, posebno na Kosovu i Metohiji i za budućnost kako naroda, tako i cele države. Ustavnom sudu, posle donošenja rezolucije u Narodnoj skupštini 13. januara ove godine, je podneta inicijativa da pokrene postupak za ocenu ustavnosti i zakonitosti te rezolucije. Tom rezolucijom, na predlog koja je doneta na predlog predsednika Republike Tomislava Nikolića i vlade, većina narodnih poslanika odlučila, što znači Narodna skupština je odlučila da usvoji tu rezoluciju o razgovorima sa privremenim institucijama samouprave na Kosovu i Metohiju, koju su mimo ingerencija Republike Srbije stvorili pripadnici terorističke organizacije UČK. Ustavni sud je i tu inicijativu odbio i na to njegovo rešenje je njemu upućena ustavna molba, ustavna žalba zapravo, na koju još nije odgovorio i nije zauzeo stav od njega. Pre toga Ustavnom sudu je takođe bila podneta inicijativa građana da oceni ustavnost i zakonitost akata i dokumenata koje su protivustavno podneli tadašnji predsednik Boris Tadić i predsednik vlade dr. Mirko Cvetković. Ustavni sud je tu inicijativu odbio i ovo, kad se sve razmotri što je Ustavni sud odbio i razmotri se njegovo obrazloženje, dolazi se do sledećeg zaključka. Ustavni sud je odbio da koristi prava koje mu je Ustav dao. I takođe, Ustavni sud nije izvršavao sve svoje obaveze i dužnosti koje mu postavlja Ustav Republike Srbije. Zbog toga je Ustavnom sudu upućena ova današnja ustavna žalba da počne da koristi sva svoja prava, da ne nipodaštava prava državljana Republike Srbije, da odgovori svim svojim ustavnim obavezama, jer ovaj njegov dosadašnji rad je bio podrška i pomoć
protivustavnom radu, delovanju, protivustavnim aktima predsednika Republike, Narodne skupštine i vlade. Kada i predsednik Republike, koji je položio zakletvu da štiti Ustav, deluje protivustavno, onda jedina institucija u ovoj zemlji koja je merodavna da štiti Ustav, a jedina koja je merodavna i koja ima pravo i obavezu da ocenjuje ustavnost i zakonitost, jeste Ustavni sud. Zato je cilj ove žalbe da Ustavni sud počne da koristi sva svoja prava koja mu daje Ustav, koja su navedena u ovom dokumentu, i da odgovori svim svojim obavezama kojima nije odgovarao, koja su navedena u ovom dokumentu, da poštuje prava građana koja daje Ustav svakom državljanu Republike Srbije, i ono što je najvažnije, kako Ustav propisuje, da vlast mora da se povinuje Ustavu, da Ustavni sud se više ne povinuje vlasti, nego da svojim odlukama učini da se vlast povinuje Ustavu. U tom smislu se očekuje da Ustavni sud prihvati ovu ustavnu žalbu, da prihvati ustavnu žalbu na njegovo rešenje da odbacuje inicijativu za ispitivanje ustavnosti i zakonitosti rezolucije Narodne skupštine iz 13. januara ove godine, i da istovremeno prihvati zahtev Srpske radikalne stranke i predlog Demokratske stranke Srbije da Ustavni sud pokrene postupak ocene ustavnosti i zakonitosti Briselskog sporazuma. Jasno je da je Briselski sporazum protiv Ustava. On je protiv narodne volje, protiv opredeljenja naroda izraženih Ustavom Republike Srbije. On uništava ljudska prava i slobodu naroda na Kosovu i Metohiji. Zato se očekuje da Ustavni sud počne u potpunosti da ispunjava sve svoje obaveze i dužnosti. Ako bilo koji sudija Ustavnog suda ili Ustavni sud u celosti nije spreman to da čini, onda u skladu sa zakletvom koju su položili, svaki od njih je obavezan, ili Ustavni sud u celosti, da podnesu neopozivu ostavku. Ukoliko Ustavni sud nastavi dalje da krši Ustav, da deluje protiv Ustava, da pomaže srozavanje, uništavanje ljudskih prava i slobode, onda ostaje državljanima Republike Srbije, koji su izvor i nosilac ustavnosti Republike Srbije, da direktno preuzme vlast i vođenje države. To nije lako da se ostvari, i mi to znamo, nije lako narodu da se organizuje, a vlast koristi plaćeničku vojsku, policiju i žandarmeriju, kojima nije dozvoljeno da ocenjuju ustavnost i zakonitost rada, jer je za to merodavan jedino Ustavni sud, a plaćaju tu vojsku novcem koje uzimaju od inostranstva, dobijanjem kredita i zaduživanjem svakog državljanina Srbije i ceo narod. Da bi se to sve zaustavilo, traži se od Ustavnog suda da u potpunosti odgovori svojim zahtevima i da ne dovodi i zemlju i narod u situaciju da narod mora samo da se organizuje i preuzme direktno vlast i vođenje države. Ja imam jednu molbu svakome od vas, svakom Srbinu, svakom Srpkinji i svakom srpskom prijatelju, svakome onome ko želi da živi u nezavisnoj, samostalnoj državi Srbiji, da može da živi slobodno, da na Vidovdan od 12 do 1 sat u petak 28. juna prekine svaki svoj posao, da svoje misli i
svoje razgovore i svoje delovanje posveti Vidovdanu, počeš od 1389. i našim herojima koji su pokazali da ne mogu da pokreknu pred osvajačem, do poslednjih naših vojnika, oficira, koji su se borili protiv savremene agresije na ovu zemlju i na ovaj narod, NATO bombardovanja 1999. godine. To je najmanje što mi možemo da učinimo i za te borce i da pokažemo naše poštovanje prema njima i za sadašnje generacije, posebno za našu decu, kao što možete danas da vidite, jedno malo dete koje drži ispred sebe plakatu "Bando, zar ja treba da otplaćujem vaše kredite?" Hvala vam.